Čije je ovo? Od vampirice. Ženo, izlija sam ti malo ovo. Pa druže, zacimentirala si ovo u... A da mi pređemo za ovaj drugi gore dio. Au, brate, ajmo preko. Moj samo gurni, preko ćemo sist. Ili... Ajmo tu na početak stola, uzmi Anđela. Malo mi Vegeta pobjegla. Ma neka je, ja volim začinjeno, meni to ne smije. Stigla. Ne, meni su ponudili, ja sam dobila od matora. E, bravo, evo i ja, ime su ponudili tako da tamo... U serijedi. Znaš kad nisam jela ovako? Ej, izvini, ja sam malo provio. Meni isto prije ovdje kuvam. Tio sam ju malo pomaknuti, valjda kako je zapekla u ovo, malo sam ju. Izvini. A sad nema ni krađe, ni tičega, ja i Mića. Bravo, pa da, pošla mi je. Da, Miće, sad se odavljamo. Anđela, dajte njih. Ja ću kod vas da stavim onda stvar. E, ne, nemoj puno. Super. Ja nisam znala šta ću. Ja sam jadno uzela onaj od jastuka. Zasolio si ga, junak. Ubjegla mi je Vegeta. A ti voliš da kuvaš, znaš da kuvaš? Znam, a mi je Vegeta pobjegla ovaj put, ono. Junački si ga zasolio, pobjegla mi je, Burek, pobjegla mi je Vegeta. Jes, malo mi je pobjegla. Muškaračka zna da kuva bolje kuva nego svaka žena. A? Jeste. Šta? Kaže, muškaračka zna da kuva bolje kuva svaka žena. Ja nema šta ne znam pravi. Jel svak? Evo ovo što je, da stavite još ovo. Prije ovdje sam se naučio. Malo mi je pobjegla Vegeta, jebi ga, ono. Ma neću. A znate što smo hteli, tamo možemo i vas da pitamo. Mi smo hteli da kupimo neku file, kokošku, nešto. Možemo i u Renu napraviti. Ali, pa kupit ću ja sam da meso. S krompirom možemo svinjsko meso uzeti, vidi. Spećemo krompir onako. Spržimo lagano svinjsko meso i onda ubacimo prije nek što je krompir gotov svinjsko meso unutra, pavlaku onako, preko onako. To, da, ja sam da želim. Nisam baš kuo prošle godine. Nismo znali da kako da osjećamo. Jesu, kako mislim jebote, kako se ne sjećaš? Ti si leluje tu okolo. Ne mojete, naučit ćemo. Prijatno, ide tamo da sredim kod nas. Jel baš toliko slano, a? Meni je okej, stvarno ti kažem. Pa dobro, slano je, ali nije toliko. Možda ja jedino osjetim Vegetu, zato što nemam... Malo previše. Hvala, brate. Da, malo mi je pobjegla Vegeta, jebi ga ljudi, ono. Alo, odlično, vjeruj mi. Malo mi je pobjegla i meso i sve pa ćemo praviti. Zato što nisam prstima, nego mi je... Pića se vode, tako da imaju od ovoga neko korist. Inače ne presolim toliko, da znate. Ovo mi je stvarno pobjeglo. Ja uopće ne volim sol, zato mi... Dobro, nema soli, Vegeta je samo. A isti kurac, Vegeta ti je prerađena sol. Kava te grije. Nekom od vas grije kava. Da, ajde, gotovo. Zovem te, kava ti grije. Opet drugi da raš. Dobar put, ej.